1993. godine sam dobio dobru ponudu da vodim jedan klub iz Nove Gorice u Sloveniji. Ugovor je bio jako dobar i dobro sam bio plaćen, tako da sam ja preuzeo taj klub. Ja sam od nekih 6-7 članova koji je tad klub taj imao. Pa za 6 mjeseci privukao oko 600 do 800 članova iz Nove Gorice, to bi dolazili iz lokalnih mjesta, okolnih. Mogu da kažem da mi se ta Nova Gorica svidjela jako i ostavljam se kim do dan danas. Mada je bilo ledeno, hladnije, jel? Ali meni bi ta klima odgovarala. I ljudi su me prihvatili jako, pošto sam bio tamo govoritelj, radio sam za svoju platu, tako da sam stekao jako veliki broj prijatelja i prijateljica sa kojima i dan danas komuniciram, pošto uvijek napominjem da je jako bitna komunikacija i prijateljstvo trajno, ne jednokratna upotreba. Smatram, ukoliko bi to bila jednogradna upotreba, onda nešto bi štimalo ili bi dolazilo do prevara ili do lukrativnih pobuda, no ja sam uvijek želio da bude to trajno. Da bude zlo, no to je bio neki nesporazum i nije bilo fair play od gazda koji su me angažovali sa strane, oni su pozvali novinare. Tad je izašla Zagrebačka arena, Start, Tempo, Zoom reporter. Došlo je 6-7 novinara u Novu Goricu da snime klub, da obave razgovor sa gazdom koji je bio jako bogat i mučan. I onda bi slikali mene i pričali bi sa mnom. Bilo je tu razgovora, što se kaže, skoro ceo dan, mada neko misli da je sa novinarima lako, da je sve to na brzaka, no nije to baš tako lako. Sve je to, što se kaže, vremenski teško i teška su pitanja i novinari su imali strpljenja i bili su dobri. Mislim, jednostavno sam ja dobio pohvalu da sam korektan i razuman i da pristajem na razgovor. Tako da smo obavili razgovor na obostrano zadovoljstvo. Samo mi je žao što nisam čuo šta je gazda pričao novinarima. Gazda je pričao novinarima kako sam ja počeo bodybuilding da vežbam kod njega u Sloveniji, u Novoj Gorici. I kako je on od mene napravio šampiona, kako sam ja sarađivao sa talijanskim bodybuilderima, sa Pietrom Venturom, tadašnjim vodećim šampionom Evrope i još nekim Italijanima. Bio je tu Antonio Trovato, bili su to ljudi, bodybuilder iz Nemačke, Bauman. Ja jesam te ljude poznavao, ali ja s njima nikad nisam baš tako sarađivao kao što on pričao. Osim toga, gazda mene nije nikada vežbao i nije bio šampion i nije bio bolji od mene. A u novinama je izjavio da je on mene stvorio i da sam ja radnik njegovog kluba, da sam ja sad tu trajno. Pa je bila izjava kako se ja ženim za neku Slovenku, neku Vlastu, ja nemam pojma. Ja sam tu Vlastu upoznao, ona je bila takmičarka. Ona se takmičila sa mnom na Bledu, u Novoj Gorici, u Bohinju, u Ljubljani, u Celju. Mi jesmo putovali, družili smo se kao prijatelji. Ali ne znamo da li priča da sam se ja pripremio za ženitvu i to je bilo u novinama. Jao, i što je najgore, pisalo je kako je on meni pomogao u početnim danima moje karijere. Tako da je to pročitao moj trener Bestvina i onda je bio ljut na mene. Kad bi ja došao na odmor kuću u Osijek, on bi došao kod mene kucao besan i onda bi znao vikati: šta tebe su pomogli sad oni, gdje sam ja tu,
gde je moje ime, gde je moje prezime, za kog sam je dao trud. Ja sam zinio i gledao sam u čovjeka što on to priča. Pa kažu, novinama si dao takve izjave. Kakve izjave, rekao, nemam pojma zaista. I zaista, to su prošle godine, to je bilo 83. Mislim, nema svrhe laganja. Osim toga, moj trener je preminuo pre neke godine. Ja sam s njim pričao do smrti. Uvijek sam ga falio kao i sad, dao moj trener. No, nikad ja svog trenera besedno nisam bio tako besedno kao tad. Šta tebe su stvorili Slovenci, Italijani, to su bili Amerikanci, bio si u Minhenu kod Smolane, prelaziš u Minhen, Bauman te nagovara, Venturato te nagovara, sad si profesionalac, sad uzimaš anabolike dopinge, sad se slikavam po žurnalima, sad mene ne poznaš, gde sam ja tu? Ne znam šta se događalo, verujte mi. I ja sam rekao da ja takve izjave nisam dao, da sam ja spreman da mi sa fiksnog telefona nazovemo Novogoricu, gazdu, pošto tad nisu bili mobilni telefoni, i da vidimo šta je to, jel? Osim, koje su to novine, gdje to pišu, oni kupio sve novine, 5-6 časopisa gdje su bile moje slike i gdje je pisalo kako je mene stvorio taj Slovenac i o strancima, kako sam pregovarao da pređem i u Minhen i u Romu, kod nekog Italijana isto su spominjali non stop. Pa kako me ovaj stvorio, Slovenac, navodno me je teo tad kao sportistu prodati za 200.000 nemačke maraka, oni se dogovarali. Pa rekao, ja vidim svoje slike, jesam se slikao, tražili su novinari da stanem, dobre pozadine, a ja sam od uvek bio, što se kaže, talenat za pozadine i za fotografiju, tako, jer sam se bavio sa fotografijama, jel? Slikao sam, imao sam tad one stare aparate, takozvani idiot Kodak, pa sam slikao, iako su filmovi bili crno-beli, ali sam imao pozadine da su velikani pričali ti si svjetski rang, kad su u pitanju pozadine. Ja sam rekao bestveni mom treneru, rekao jeste, to sam ja rekao, novinari su tražili, ja sam ispunio želju da se slikam, da li pored jezera na Bledu, ili na moru, ili pored, na stenama, ili u šumi, ili na pesku, gdje je ambijent zaista bio dobar. Poze ekstra, to je bio show. Dole bi bila moja adresa, ja bi primao stotine pisama dnevno iz celog sveta, tako da je bilo nemoguće da neka pisma i odgovoriti, pošto bi to bio veliki trošak. A većina bi slala markice, tako da kuverat je bio jeftin i ja sam ljudima odgovarao da li dopisnica ili pismo, jel? No, hoću da kažem, bilo mi jako neprijatno i bio sam jako besan na Slovenca koji me razočarao. Nazvali smo ga, ja sam ga pitao, naravno provede dobar dan, Milan Nikolić. Pored telefona. O, Milane, kako si, šta ima, kad se vraćaš? Ljudi te čekaju, traže, radno mjesto te zove. I ja kažem, sve je to okej. Sam rekao, nije rekao lepo od vas što ste iznijeli objavu u novinama, u časopisima, kao ste vi meni pomogli u početnim danima, ja sam sad kod svojeg trenera koji mi je pomogao i čovjek se ljuti, ja bi se ljutio. Moj trener to sve sluša. Tad mi je verovao. I onda sam rekao, zbog tih prevara, izjava, bez mog znanja, mislim da to nije u redu. Ne slažem se. Aj sad što zna moj trener o tome, ali znali su još mnogi ljudi. I to mi je kvarilo ugled, pošto sam ja
imao svoju teretanu u Osijeku i ja bi nastavio dalje s radom i sad ću ti pričati kako ti mene stvorio, tako reći. Zahtevao sam raskid ugovora da mi se isplati isplata, naravno koja je bila dogovorena. I napravili smo sve to putem advokata, moj tren mi bez tine puno pomogao. I advokat rešta da se uradi tužba, da se raskine ugovor između mene i kluba iz Nove Gorice i saradnja do dalje da mi se isplati moja plata i plata po ugovoru koji je bio dogovoren za 6 mjeseci, ja sam odradio više od 6, 9 mjeseci, dakle 2 ili 3 mjeseca gratis sam odradio. Tako da sam ja te pare i dobio, ali sam ostao ljut na gazde. Kasnije smo zahtevali, čao, drugi prolazi, pa se javim. Eto, ne znam da se ne javim. Mislim da je kultura da se javim. Ja sam pričao iz toga kad prođe krava pa za mumuća, ne mi. Sad čovjek koja recimo snimam, a da se ne javim, on mi iz limuzine maše i mora se javim. Evo ga još jedan komšija, ide i njemu sedi. Dobar dan komšija, kako si komšija? Komšo, kako si? Šetaš? Javi se bre! Ujede špičku jednu veliku. Pardon. Pa mu to čovjek. Samo s rukom mašni. Šta sam rekao, jede špičku jednu veliku. A šta će mu faliti? To je lepo. To je nešto najlepše. No, mi smo ovaj... raskinuli ugovor sa klubom iz Slovenije. Dobio sam svoje pare. I ja sam svoj klub otvorio. Da bi ja ispravio ispravku koja bi bila objavljena u časopisima, ja sam pozvao novinare, urednike, ispričao sam priču i oni su imali želju da uradimo ispravku. Imali su želju da dođu kod mene u Osijek i interesantno je da su svi 6-7 novinara koji su bili u Sloveniji došli kod mene u moj klub Osijek. I onda smo tu obavili ceo razgovor, tu je bio i materijal Bestvina koji je pričao priču kako bi se oprala ljaga sa mene, kako bi on sebe predstavio. Tad je zaista želeo da se on predstavi, da je on taj koji mi je pomogao, koji mi je dao sprave. Kao sam ja bio pokoran, uporan, poslušan, komunikativan. Jedan dečko koji se jednom rađao 100 godina, divio se sa mnom. Ja sam ga slušao, gledao i onda je rekao nemoj da bi me napustio, iako te šalje ovaj zove Amerike, nemoj da te šalje drugi. Nemoj ni u Italiju, nemoj ni u Nemačku, nemoj nigde. Tada je stigla jedna Nemica, žela za mene da se venča, no ja nisam želeo. To je jedan drug moj namestnik neki. Stefan Seged i pozdrav za njega, jako dobar momak je bio, ljubazan, dobar i dobronameran. No, ali sam ja eto to ispravio sa novinarima, tako da jedino je bilo to u životu. I onda sam, eto, recimo, drugarice koje su vežbale kod mene, atraktivne, bi me pozvale u disco klub, pričale bi po ceo dan si u teretani, danima, mjesecima, samo vežbaš, ajde da izađemo u diskač. Bili su onda zaista dobro opremljeni disko klubovi, dobra muzika, sve hitovi, mitovi, to svi znamo. Tako da sam ja izlazio par puta u taj disko klub sa damama i onda sam vidiš, pojavljuje se moj te Bestvina i kaže, ajde kući. Vanije sam Mercedesom, čekaj me, kaže šta ćeš ti u disko klubu? Ti vodiš klub, vebaš, kaže, ti si počeo da lunjaš sa ženama, kaže, i po diskotekama, kaže, to tako neće moći. Tako da nije dao da idem u diskoteke, tu je cigareta, tu može biti droga, i ta dama nije za tebe, uvek ima neke primedbe, tako da sam njega poslušao
ja sam morao da odem. No, kašti bi me ta dama napadala kao šta je li to Čale, pa si morao da odeš, pa rekao, ne, nije mi Čala, ali pomogao mi je i stariji i moram da ga slušam. Tako da sam ga poslušao i nisam zalazio u diskoteke. Muziku sam slušao tad, koji su tad bili aktuelni i popularni kastofoni, kasete, gramofoni. I eto tako jedna priča neispričana, a sad je ispričana.